Kada vidimo đake osnovne škole Sveti Sava na biciklama, dobro znamo već sada da je reč o još jednoj ekološkoj patroli. Rano jutro, nema još 8 sati, oni orni i spremni da krenu gde? Razgovaramo sa veroučiteljem Vojinom Milisavljevićem. Evo ove godine naš cilj je selo Tuleži, Venčani, obići ćemo tamo crkve, obići ćemo školu Velja Gerasimović u Venčanima. I ove godine naša maršruta iznosi oko 50 km, vidjet ćemo kad budemo uključili brojač. U svakom slučaju ovo je značajna patrola zato što učestvuje veliki broj učenika, učestvuju učenici 5., 6., 7. i 8. razreda, njih 73 na broju. Ove godine nam je, ajde kažem, cilj da opet ukažemo i kako na ekološke probleme sa kojima se susrećemo, tako da promovišemo biciklizam kao sport. Takođe, ovo je svojevrsan podvig koji je danas neophodan deci, jer kroz podvige oni na neki način uče da samo nekim svojim trudom i radom mogu da postignu neke ciljeve. Parola naše škole je što je lako može svako, odnosno govori o tome da samo one teške stvari su prave, a obično, ono što kaže, đavo nas vreba baš na onim lakim stvarima i govori nam da idemo nekim lakšim putem. Ovim izazovima mi na neki način učvršćujemo kod naših učenika želju da nešto veliko postignu, utičemo na njihovo samopouzdanje, jer zaista kad se mi vratimo ovako njima samopouzdanje, ono što kaže, bije u crveno, i sa njima ostvarujemo jedan bliži odnos, zajedno dolazimo do nekih ciljeva, stvara se međusobno poverenje između učenika i nastavnika i sve zaista daje jednu lepu sliku škole. Kako ste mi rekli, postoji poseban razlog zbog čega ste odabrali baš Tuleže za danas? Tuleže smo izabrali zbog toga što je to jedino selo u našoj opštini koje mi nismo obišli peške ili na biciklama, tako da ćemo ove godine zaokružiti celu našu opštinu, znači sva sela smo obišli. Evo, s početka godine išli smo peške do Trešnjevice, sad ćemo otići biciklama da Tuležama, a ova ostala sela smo u prethodnim akcijama obišli. Kao što kaže Albert Einstein, ako kaže, život je kao vožnja bicikle, ako želiš da držiš ravnotežu, moraš se kretati. Znamo kakav je put do Tuleže, ima boga mi uspona, ima krivina, ali sigurni smo da su učenici vaše škole i te kako spremni za ovo putovanje. Pa evo, vidite, mi godinama razvijamo ovaj program koji je izuzetno zahtevan, ali to je i nešto što nas, kažem, dodatno motiviše. Mi smo krenuli sa ovim programom pre 13 godina, skromno sa nekih 5 kilometara, pa smo onda tako videli da to može više. Svake godine smo povećavali i tako dalje. I stigli smo, ajde kažem, do pozamašnih kilometraža. Plan nam je bio da realizujemo na drugoj destinaciji, ali nismo uspeli zbog toga što nam je bilo loše vreme, morali smo stalno da pomeramo i evo sada već je skratio dan i onda smo morali neku kraću destinaciju da izaberemo. Tako da ideće godine, znači u maju ćemo odraditi tu jednu dužu patrolu i to je ono što nas vodi. Ono što mi želimo takođe da pokažemo ovde kroz ovu patrolu, da zaista evo, nastavnici ove škole, sigurno sam i nastavnici drugih škola, znači besebično se daju da pruže deci dodatni sadržaj u ovo savremeno doba kad su, aj kažemo, mnogi izazovi. Evo, ja znam, pre jedno par godina jedan majstor mi je radio na kući i tražio je jednu dnevnicu. To je bilo baš ono nešto mnogo. Ja kažem, pa kažem, koliko, zašto toliko dnevnica, to je pola moje plate, radim u školi. Kaže, pa sad je došlo naše vreme tih majstora, a vi sad nije vaše vreme. Ja hoću da pokažem ovim da je baš naše vreme i da mi platu ne dobijemo samo kroz novac, nego kroz tu neku budućnost koju mi gradimo, a mislim da je ovo pravi način da pokažemo deci
da treba u budućnosti da ih očekuje jedna velika borba i da u toj borbi mogu samo da uspeju sa svojom istrajnošću, znanjem i veštinama. U ovom programu uvek imate podršku Ministarstva unutrašnjih poslova danas? Doći će patrola MUP-a Aranđelovac, oni nas prate, obezbeđuju kolonu, znači oni se trude da jednostavno mi bezbedno stignemo do tamo, a usput oni se malo i druže sa našom decom, objašnjavaju neka pravila u saobraćaju, jednostavno nekako se zbližavamo i postajemo jedna čvršća zajednica. Ono što je meni ostavilo utisak u pripremi za ovu patrolu je to što, evo sada rekao sam, ima 73 učenika, ali na roditeljskom sastanku uoči ovoga pripremanja gde smo upućivali roditelji i decu kako da se pripreme na ovaj zahtevan sadržaj, došlo je samo 10 roditelja. Znači, i to roditelji koji su i ranije dolazili, učestvuju, koji stalno dolaze. Znači, kada smo radili takođe prezentaciju našeg istraživanja o lošem uticaju mobilnih telefona na akademske sposobnosti dece, takođe je došlo jedan neznatan broj roditelja i mislim da bi nešto postigli, znači mora malo i roditelji više da se uključi u školu i da shvate značaj svih ovih akcija i ovih istraživanja koje mi radimo i sprovodimo u školi.